U nastavku emisije Kulturni krugovi u jednoj interesantnoj izložbi je i to izložbi fotografija. Naime, posle vrlo uspešno realizovane izložbe Varljivost sećanja Fernanda Bajone, bilo je to u Institutu Cervantes i mogli ste da slušate o tome na našem programu, u okviru Beogradskog meseca fotografije, koji se, pomenimo i to, ove godine održava po jubilarni 5. put, program je nastavljen izložbom Talasi Ivane Tomanović i to u galeriji Konaka Kneginje Ljubice, zaista predivan prostor. Dakle, gde je danas umetnička fotografija kod nas, a i šta nam donose talasi umetnice Ivane Tomanović u priči moje koleginice Sonje Todorović-Šegrt. Beogradski mesec fotografije organizuje stalna grupa od 5 ljudi uz pomoć velikog broja učesnika, ljubitelja umetnosti i fotografije. Njihova misija je da skrenu pažnju na srpske fotografe i uopšte na umetnost fotografije u Beogradu. Umetnica Ivana Tomanović od samog početka učestvovala je u Beogradskom mesecu fotografije i od nje saznajemo koliko je ova manifestacija doprinela da fotografija bude prepoznata kao umetnost. Pa jeste, doprinela je, ne onoliko koliko bi trebalo, zato što i dalje ne postoji podrška institucija. I ovo je samostalni projekat stranca Davida Požada, Španca, koji je došao pre 5-6 godina, tako nešto, u Beograd i otvorio galeriju Barcelona u Čumićevom Sokačetu. Eto, nažalost, on je pre 2 meseca i zatvorio tu galeriju, ona prosto više ne može da opstane, ali pokrenuo mesec fotografije i on raste, naravno, ima puno domaćih autora, izlagača. Velik mu je fokus na mladim autorima i to je super. Ima i konkurs New Talents, novi talenti do 23 godine i tu uglavnom učestvuju studenti. Pomažemo uglavnom ambasade i naše institucije koliko mogu, ali beda i siromaštvo, a i neprepoznavanje fotografije kao umetničkog medija je jako veliki problem. Učestvovala sam na razne načine, prvi put sada kao autor koji izlaže. Ja Davida i njegov rad pratim još od kad je došao, zato što sam bila urednik Refoto časopisa, našeg jedinog fotografskog časopisa, koji takođe ne postoji od 2015. godine iz istih razloga, ekonomskih, tako da bila sam i imao uvek portfolio review i tu sam bila kao kustos, organizovala izložbe, pisala tekstove, tu sam uvek bila šta god traži od mene, ja kažem hoću. Jubilejni Beogradski mesec fotografije trebalo da prikaže ove godine radove 30 autora. Međutim, zbog pandemije virusa predstavit će nam se samo 4, među njima i Ivana Tomanović izložbom Talasi, koja je trodimenzionalna, nju čine 12 fotografija metarskog formata koji vise sa plafona galerije. Ja odavno već izlazim iz dvodimenzionalnog prostora fotografije, meni to nešto nije dovoljno. I ovo su fotografije oštampane na mesh materijalu, to je materijal za outdoor oglašavanje, ali meni je omogućilo da mogu da vezem. I to u stvari o čemu vi pričate, to je vez vunicom, žicom, nekim kožama, veštačkim materijalima raznoraznim. Ja u stvari nastavljam pejzaž iz dvodimenzionalnog u trodimenzionalni prostor i pokušavam da prenesem taj pejzaž u prostor, galerijski prostor i u psihološki prostor samog gledalca. To je sve isprojektovano da to tako visi u vazduhu. Ja volim da radim megalomanske stvari, ali onda te megalomanske stvari da nekako budu lake i da budu u vazduhu, znači da nisu uramljene na zidu. Ne volim tu statičnost. Ovo u stvari kad malo prođete, gurnete i kreće se i ono što je neobično, smete da dirate. Obično na izložbama ne smete ništa da dirate, kod mene smete. U stvari pokušala sam da prenesem realistični doživljaj prirode onako kako je čulno doživljavamo kada smo u prirodi, jer je smatram esencijom ljudskog postojanja i čoveka i da u stvari priroda i naš odnos prema prirodi definiše nas kao vrstu. Ivana Tomanović je zavolela fotografiju od malih nogu jer su se njen deda i otac takođe bavili fotografijom. Veoma je posvećena radu i ucrtavanju Srbije na fotografsku mapu sveta. Samo uz borbu možemo nešto da uradimo. Ja to radim na više nivoa, pre svega kao profesor. Ja predajem fotografiju na Akademiji umetnosti u Beogradu i Novom Sadu, pre svega Novom Sadu, to mi je matična kuća. Radim izložbe ne samo svoje, nego sam i kustos i promovišem i radim, stalno nešto radim i mislim da je to jedini način i da ne kopiramo ni svet i zapad i ostalo, nego da kreiramo svoju autentičnu scenu, jer znate kako, kada dođu ovde stranci, mi onda, šta uradi stranac, nama je to sve super. Tako možda ako budemo stvorili
stvorili autentično našu scenu, primetit će nas stranci, pa će nas onda primetiti i domaći. A koliko je mobilni telefon upropastio fotografiju? Pa ne mogu da kažem da je upropastio, on je samo kreirao na jednu novu vrstu slike, ja to više ne zovem fotografijom. Izložbu Talasi Ivane Tomanović možete pogledati do 28. avgusta u galeriji Konaka knjeginje Ljubice.